Zdravo sedmaci. Sa vama danas nastavnica Vesna. Današnja lekcija rešavanje jednačine x na kvadrat jednako a, gde je a veći ili jednako od nula. Kvadratni koren. Na početku, šta nam je potrebno od pribora? A cilj časa je da naučimo da rešavamo kvadratne jednačine i da upoznamo pojam kvadratnog korena. Pa krenimo. Primer 1. Površina kvadrata na slici je 16 cm kvadratnih. Kolika je dužina stranice kvadrata? Zapisali smo date podatke. P je jednako 16 cm kvadratnih i traži nam se stranica A. Kako znamo da se površina kvadrata računa A na kvadrat, dolazimo do jednačine A na kvadrat jednako 16. Svi znamo tablicu množenja i na osnovu toga zaključujemo da je stranica A dužine 4 cm, jer 4 na kvadrat je 16, odnosno 4 puta 4 je 16. Zašto smo radili ovaj primer? Rešavajući ovaj primer, imali smo jednačinu A na kvadrat jednako 16. Postavlja se pitanje, koliko rešenja ima ova jednačina? Iz prethodnog primera imamo rešenje da je a 4, jer je 4 na kvadrat jednako 16. Postavlja se pitanje da li postoji još neki broj koji zadovoljava ovu jednačinu? Da, to je broj minus 4, jer kvadrat broja minus 4 je takođe 16. Na ovaj način smo pokazali da ova jednačina ima dva rešenja. Dakle, jednačina a na kvadrat jednako 16 ima dva rešenja, zato u zapisu koristimo indekse. a1 jednako 4 je zapis prvog rešenja, a a2 jednako minus 4 je zapis drugog rešenja. Ovo je bio jedan način zapisa rešenja ove jednačine, dok drugi može koristiti skupovne oznake. A pripada skupu 4 i minus 4. Dakle, imamo dva zapisa. Rešenje jednačine a na kvadrat jednako 16, koju zovemo kvadratnom jednačinom i to u njenom najjednostavnijem obliku. Primer 2. Reši sledeće jednačine. Pod a, a na kvadrat jednako 121, pod b, x na kvadrat jednako 0 i pod b, y na kvadrat jednako minus 25. Rešavat ćemo prvo jednačinu pod a. Sećamo se sa prethodnih časova da je kvadrat broja 11 121. Zato će prvo rešenje biti a1 jednako 11, a drugo rešenje a2 jednako minus 11. Primer pod b, x na kvadrat jednako 0, ima samo jedno rešenje i to je x jednako 0. S prethodnih časova sećamo se da kvadrat broja je nenegativan broj, znači veći od 0 ili jednak 0, što znači da ne postoji broj koji kada se digne na kvadrat daje negativnu vrednost. Pa u ovom slučaju kažemo da nemamo rešenja, odnosno y pripada praznom. Za prvu jednačinu kažemo da ima dva rešenja, za drugu da ima jedno rešenje, a za treću da nema rešenja. Dakle, da bi jednačina x na kvadrat jednako a imala rešenja, mora biti a veći ili jednako od nula, ili matematički zapisano na sledeći način. Primer 3. Svaku jednačinu reši posebno u svakom od skupova n, n0, z i q. Dakle, u skupu prirodnih brojeva, proširenom skupu prirodnih brojeva, skupu celih brojeva i skupu racionalnih brojeva. A jednačine su a na kvadrat jednako 1, x na kvadrat jednako 0 i y na kvadrat jednako 1 devetina. Napravili smo tabelu radi lakšeg pregleda.
Posmatramo prvu jednačinu, a na kvadrat jednako 1. U skupu prirodnih brojeva ona ima samo jedno rešenje i to je broj 1. Takođe i u skupu proširenih prirodnih brojeva ima jedno rešenje. Već u skupu celih ima 2, kao i u skupu racionalnih brojeva. Posmatrajmo jednačinu pod b, x na kvadrat jednako 0. Posmatrajući skup prirodnih brojeva, koji počinje brojem 1, zaključujemo da ova jednačina nema rešenja u skupu prirodnih brojeva. Ali zato, u proširenom skupu prirodnih brojeva ima svoje rešenje x jednako 0, koje je rešenje takođe iz skupa celih brojeva i iz skupa racionalnih brojeva. Treća jednačina, y na kvadrat jednako 1 devetina. Vidimo da broj 1 devetina pripada skupu racionalnih brojeva, tako da će i y biti racionalan broj. Tako da ova jednačina u skupu prirodnih brojeva nema rešenja. Takođe, ni u skupu proširenih prirodnih brojeva, u skupu celih, dok u skupu racionalnih ima 2 rešenja, y1 je 1/3 i y2 jednako minus 1/3. Na ovaj način pokazali smo da jedna jednačina u jednom skupu može imati jedno rešenje, u drugom može imati 2 rešenja, a u trećem može imati i da nema rešenja. Primer 4. Reši sledeće jednačine. Pod A. Otvorena zagrada A minus 1, zatvorena zagrada na kvadrat jednako je 0,04. Primer pod B. 2C na kvadrat plus 34 jednako je 372. I primer pod B. Y na kvadrat plus 34 jednako je 25. Kako za broj 0,04 znamo da je kvadrat broja 0,2, našu početnu jednačinu možemo da razbijemo na dve jednačine. Prva je a minus 1 jednako je 0,2, dok je druga a minus 1 jednako minus 0,2. Prvu jednačinu rešavamo tako što i levoj i desnoj strani dodamo broj 1, i rešavanjem dobijamo da je a jednako 1,2. S obzirom da nam je ovo prvo rešenje, možemo dopisati indeks 1 pored slova a. Drugu jednačinu, a minus 1 jednako je minus 0,2, rešavamo na isti način dodavanjem plus 1 i levoj i desnoj strani. I dobijamo rešenje a jednako 0,8. Kako nam je ovo drugo rešenje, dodajemo indeks 2. Možemo koristiti i rečicu ili, pa reći da je jedno rešenje 1,2 ili drugo rešenje 0,8. Jednačina pod B. 2c na kvadrat plus 34 jednako je 372. Rešavamo tako što i levoj i desnoj strani oduzmemo broj 34. Početnu jednačinu sveli smo na 2c na kvadrat plus 0 jednako je 338, odnosno samo na 2c na kvadrat jednako je 338. Sada obe strane delimo brojem 2 i dobijamo c na kvadrat je jednako 169. Znajući da je 169 kvadrat broja 13, dobijamo dva rešenja. Jedno je 13 ili drugo minus 13. Jednačina po 2. Y na kvadrat plus 34 jednako je 25. I ovde i levo i desno strani oduzimamo broj 34. Kako? I svodimo na jednačinu y na kvadrat jednako minus 9. Kako je kvadrat broja, u ovom slučaju, jednak negativnom broju, to je broju minus 9,
Zaključujemo da ova jednačina nema rešenja i zapisujemo y element praznog skupa. Ako neko želi da fotografiše konačna rešenja svih primera, i prelazimo na peti zadatak. Porodica Kovačević ima travnjak oblika kvadrata površine 0,245 metara kvadratnih. Hteli bi da dijagonalno postave stazu. Kolika bi bila dužina te staze? Pa da zapišemo date podatke, znači površina je 0,245 metara kvadratnih, a nama se u stvari traži dijagonala tog kvadrata. Mi znamo da obrazac za površinu kvadrata a na kvadrat. Međutim, s obzirom da je kvadrat četvorougao koji ima normalne dijagonale, imamo još jedan obrazac, a to je p jednako d na kvadrat kroz 2. Mi ćemo iskoristiti taj obrazac. U njemu zamenjujemo poznatu veličinu, to je p, i dobijamo 0,245 jednako je d na kvadrat kroz 2. I levo i desnu stranu množimo sa 2. S desne strane izvršimo skraćivanje brojeva 2. I dobijemo 0,49 jednako je d na kvadrat. I ovde takođe imamo dva rešenja. 0,7 kao vrednost prve dijagonale i minus 0,7 kao vrednost druge dijagonale. Međutim, drugo rešenje odbacujemo. Zašto? Pa zato što dužina staze mora da se iskaže pozitivnim brojem. Dobijamo naš odgovor, dužina staze je 0,7 metara. Primer 6. Površina kvadrata na slici je 21 cm kvadrat. Kolika je dužina stranice kvadrata? Primetit ćete da je ovaj primer sličan primeru 1 koji smo radili na početku. U nastavku ćemo videti zašto nam je on značajan, pa ga ponavljamo. Kao i uvek na početku zapišemo date podatke, a to je da je površina 21 cm kvadratni i da se traži stranica a. Znamo da je obrazac za površinu kvadrata a na kvadrat i dobijemo jednačinu a na kvadrat jednako 21. Dakle, potreban nam je broj a koji kada se pomnoži sam sa sobom daje 21. Koliko je onda a? Mi znamo da je 4 puta 4 16 i da je 5 puta 5 25. I nekako naslućujemo da dužina stranice a mora da bude između brojeva 4 i 5. Kako ne znamo pravu dužinu stranice, mi ćemo uvesti oznaku za njenu dužinu, kao što smo prikazali na ekranu. Ova oznaka se čita kvadratni koren broja 21. Crveno je oznaka za kvadratni koren, dok broj 21 se zove potkorena veličina. Ovako, u primjeru 6 imali smo kvadrat površine 21. Rešavali smo jednačinu a na kvadrat jednako 21. I kao rešenje te jednačine dobili smo dužinu stranice a da je koren iz 21. Po analogiji za kvadrat površine 16 rešavali bi jednačinu a na kvadrat jednako 16 i stranica a bi onda trebalo da bude koren iz 16. Međutim, mi kada smo rešavali tu jednačinu, primjeru 1, mi smo dobili da je stranica dužine 4. Iz toga izvlačimo zaključak da koren iz 16 je isto što i broj 4, odnosno da vrednost kvadratnog korena broja 16 je 4. Ako krenemo sa tim da je koren iz 16 jednako 4, a da je 4 puta 4 16, zamenom umesto broja 4, ako upišemo koren iz 16, dobijemo jednu jednakost da je koren iz 16 puta koren iz 16 jednako 16. Dakle, množenjem samim sobom jedne korenske veličine dobijemo potkorenu veličinu. Dakle,
Koren iz 16 pa na kvadrat daje 16. To bi značilo da koren iz bilo kog broja a, kada se digne na kvadrat, daje potkorenu veličinu, odnosno a. Time dolazimo do definicije vrednosti kvadratnog korena. Kvadratni koren broja a, ukoliko je a veći ili jednak od nule, jeste nenegativan broj, čiji je kvadrat jednak broju a. Ovo možete i zapisati u vašim sveskama. Znajući sada to, možemo izračunati vrednosti još nekih korena. Koren iz 0 je 0, koren iz 1 je 1, koren iz 4 je 2, koren iz 9 3, koren iz 16 4, koren iz 25 je 5, koren iz 36 ima vrednost 6, koren iz 49 jednak je 7, koren iz 64 jednak je 8, koren iz 81 jednako 9 i negde naslućujemo da je koren iz 100 jednak 10. Vaš zadatak je da nastavite niz do vrednosti korena 30. To će biti za domaći. A da se vratimo na takođe jedan od primjera koje smo ranije radili, a to je primjer 2, gde smo trebali da rešimo ove jednačine a na kvadrat 121, x na kvadrat jednako 0 i y na kvadrat jednako minus 25. Pored onog načina na koji smo rešili, rešenje možemo sada da zapišemo i koristeći vrednost korena. Tako da prvo rešenje u jednačini a na kvadrat jednako 121 može da se zapiše kao koren iz 121, dok drugo rešenje zapisujemo kao minus koren iz 121. Rešenje može da ostane u ovom obliku ukoliko ne znate vrednost za koren iz 121. Ukoliko znate, a to je poželjno, a1 kao prvo rešenje bit će 11, dok će a2 biti minus 11. Ovo isto možemo primeniti u primjeru b, znači x bi bio koren iz 0, a to smo videli u prethodnom slajdu da je 0. U primjeru pod b rekli smo da jednačina nema rešenja i negde đaci očekuju da napišu koren iz minus 25, ali ne, nikako ne smemo, jer smo rekli da kvadratni koren računamo iz nenegativnog broja. Ovo bi bilo sve što se tiče primjera za danas, a sada ćemo zadati domaći. Pronaći na internetu ili u knjigama kako se ranije zvao i obeležavao koren, pojam korena kvadratnog. Reši sledeće jednačine. Pod a, x na kvadrat kroz 5 jednako je 5. Pod b, 2a na kvadrat jednako je 0,72. Primer pod v. Y na kvadrat plus 11 jednako je 47. Primer pod g. 3y na kvadrat minus 45 jednako je 24. I primer pod d. Otvorena zagrada x minus 1 zatvorena zagrada na kvadrat u nastavku plus 5 jednako je 7,89. Treći zadatak je napiši kvadratnu jednačinu čije su rešenja brojevi plus koren iz 71 i minus koren iz 71. I zadatak broj 4. Napiši kvadratnu jednačinu koja ima samo jedno rešenje. Nadam se da vam zadaci neće biti teški. Vama hvala na pažnji i vidimo se na nekom od sledećih časova.